Zdravo ljudi, na samom početku bih želeo prvenstveno da se zahvalim svim vama koji me podržavate mjesečnim pretplatama preko Patreona ili jednokratnim donacijama na PayPalu ili u kriptovaluti. I tu se dogodilo čudo, nešto sam video, mislim da su kriptovalute. Hvala mom anonimnom dobrotvoru. Svi linkovi su u opisu ove epizode i prethodne tri, tako da ako vam se sviđa ovo što vidite i želite da podržite to na neki način, eto imate i kako. Hvala vam zaista na ogromnoj podršci koju mi pružate, hvala mom timu koji stoji iza mene i podcasta Lobotomije, bez koga bi sve ovo bilo zaista nemoguće izvesti, ali i svima vama koji me podržavate na svaki drugi način. Molim vas, kad već dođete na taj YouTube kanal podcasta Lobotomija, kliknite na onaj subscribe i pomozite da zaradim bilijarde i zilione, jer mnogo mi to znači. Vama to ne znači ništa, a meni mnogo znači ti zilioni. Evo četvrti podcast. I onda se sjetim mog prijatelja i velikog glumca i producenta Baneta Trifunovića i pozovem te i tebe navatati, to je zaista poduhvat. Dobro mi došao. E, bolje te našao. Pa dobro, evo, nije nešto baš bilo... Sad te nisam puno, da, ali teško, tebe... Da. Ej, napravo sam dva ću tu po njega. Realno je tako. Pa, tako da, znam, tako, znam. Šta da radim? A ti baš puno radiš, brate. Pa znaš šta, nisam dugo radio, nisam, recimo od marta prošle godine nisam stao na scenu ateljeja mog, ironično ili najtužnije, stao sam prvi put sad kad je Feđa Dragi Stojanović umro, pa sam morao da kažem neku reč, to je bilo prvi put da sam stao na scenu od marta prošle godine, od kada je krenula korona. Tako da trebalo je nešto da igram u novembru prošle godine, pa se ja razboleo, tako da ništa, evo nisam i evo sad radim konačno u svojoj kući, tako da sam tamo, malo neka snimanja, jurnjave i eto. Mislim, dok opet ne bude prekida. Dok nas opet da ne zatvore. Sad pa ja ne vjerujem da će zatvarati, ali mislim da će biti ipak ona varijanta drugog tipa, da će te propusnice dovedu i tako... Pa nešto očigledno moraju, evo danas, sad smo komentarisali to, znaš, danas je, ne znam sad kad će se ovo emitovati, ali danas je skoro 8000, to je već neka cifra da baš nije, nije baš najnormalnije, mi smo prekinuli da radimo, evo juče, jer se neko iz ekipe razboleo, tako da, znaš, nekako to i dalje... Sad to dođe kao ono u vrtiću, brate, evo se neko djece razboli i više niko nije tu. Jeste, ali to je, tako je, jednostavno, i šta da radimo, moramo nekako naučimo da živimo s tim i da naučimo se borimo s tim, ako uopšte imamo pameti, mozga i snage da se borimo s tim. I zapravo sam teo potpuno suprotno da negde... napravim nešto što bi možda moglo ljude da podsjeti i na onu staru dobru normalnost našu, da vratimo na neka kao normalna vremena kada smo se više uvažavali, kada je bilo nekako manje priče o pravima i slobodama, a više toga, znaš. Nekako... Znam, ali nenormalno uopšte da moramo da napominjemo da je to normalno. Da, kako ti kažem, to je isto u stvari tek dokaz u... Da, ludilo, koliko je sve nenormalno. Potpuno, dakle, potpuno. A meni je drago, prvo što sam ti rekao kad smo se čuli, rekao, samo imaj sad nešto da kenjamo politici. Ma kako, boli me dupe baš. Jer je više, ne znam šta bi rekao. A šta bi ti pitao za politiku? Šta kao da konstatujemo već iskonstatovane stvari, znamo šta rade. To mu stvari najviše nervira što kao konstatujemo stanje koje svi vidimo i sad kao pričamo i sad se tapšemo po ramenu ko će neku novu reč da nađe za ovo ludilo, tako da mene to više ne zanima. Kao da to naš, na taj način negde kao mi se tako praznimo, kao sad iskonstatuli smo i sad smo kao mirni naš, a i dalje će biti tako kako jeste. Ma u šume. U šume bre, dok u partizane, šume, mislim jeste, partizane po znacima navoda, pis. A vidi ga, vidi ga. A, da, ja sam obuku, to mi je godina rođenja. A to ti, ja nemam, za moju nemam, sorry, možda bi mogo ne da nađem, 73. ali... Možda nećeš. Znači kad sam 5 godina stariji od tebe, evo. Čestitam. E, hvati. Dobro izdaš. kako se čuva ti bre zdrav razum? Ajde, dobro, tebi posao omogućava da... kroz taj tvoj posao ti glumiš određene uloge, da se stavljaš u razne situacije, nekako to jeste neki način kao bekstva od ove realnosti, znaš, i lepota tvog posla, mislim, na kraju krajeva. Joj, pitanje je da, mislim, užasno je to komplikovano, sad ti ja kažem, nije ni ovaj posao sad kao mi se praznimo, tako odemo negdje. Kapiram, znam. Što je, moraš da
ako hoćeš da se baviš tim i ako želiš da budeš dobar, ako te ne zanima popularnost i tako dalje, ako hoćeš da nešto kažeš, tu moraš da malo seckaš sebe, znaš, i to je... E se izgubiš između tih priča nekada? Pa znaš te, jednom sam se izgubio jer sam igrao, zaređao sam 3 ili 4 mjeseca, sam igrao od 25 do 28 predstava mjesečno. I to je bilo 10 različitih naslova da. I u jednom trenutku sam došao kod garderobera našeg ateljeva, znam da sam imao predstavu ateljeva, to se sjećam, i Bane, naš garderober, bukvalno nisam znao šta igra. Znači nisam imao pojma. Pa kako ćeš znati kad igraš 10 predstava, ne znam kako zapamtiš sve te tekstove. Ma dobro, to ajde, to nije problem, nego što to je mentalni, i tad sam shvatio da više ne smijem sebi to toliko da dozvoljavam, da mislim da to im u tolikom obimu, i da, jer to stvarno jednostavno nije normalno. Tako da se mora naći neka mera u tome da ti kao sad možeš nešto da primiš i da prazniš. U stvari to je neka eskapizam neki, to je da. Neko bežanje da mi kao sad se mi bavimo nečim drugim i pokušavamo da ovo što se dešava van zgrade ili van filmskog seta, da to kao zaustavimo malo i se bavimo nekim drugim stvarima, onda naravno kao i svaki čovjek koji se bavi umjetnošću 300 puta dnevno se pitaš čemu ovo služi. Jeste. I šta radimo s ovim. Ali opet nekako nastavljamo svi, pošto... Pa nastavljamo, znaš... Izvini što sam ubrojio tu i sebe, jer pored ovoga... Ma dobro, ne naravno, umjetnošću, znam, radim, ali to je, svako ima svoje nešto, da. Ali to je kažem ti, znaš, sad sam čitao ovog Knausgora ili Knausgarda, već kako ko prevodi ovde. Moja borba. I onda on piše isto o tome kako je u stvari shvatio da mu je jedino bitno da piše. Više mu nije bitno ni da kako će neko da reaguje na to, da. Ko će primiti, da li će dobiti neku nagradu, kog intervjuje i ludila, sve što mu nešto nekad značilo, samo je jedino važno. I u tom periodu je bilo samo da piše. I to je jedini trenutak kad je on... Što jeste u nekom možda delu sebično, ali znaš, kao što sam ja milion puta promenio razlog zašto se bavim ovim poslom, na kraju nekako se, znaš, uvijek pomisliš da u stvari se baviš zbog sebe, da. Prevashodno, pa ako ja budem dobar i zdrav u tome, onda ću nekog uspeti da nešto ispričam i da nešto utičem i da taj ode drugačije iz neke sale, da li bioskopski, da li pozorišne, tako da je to, ali pronalazim se ja delom u tome da to nekako sebično, ali u ovom ludilu ti moraš da se sačuvaš, moraš da napraviš neku oazu, neku ogradu i neki zid od svog ludila koje se dešava, pa da tako... Pa to je, neki ljudi beže, naš vidio si da sve više njih beži na selo, u šumu, u prirodu. Pa ja isto, evo, gledam, mislim, ti kažem, ja nemam pare, nemam svoj stan ovde, ja sam glumac, ali eto kao povremeno, znaš, kao otvoriš na telefonu, pa kao kuće, priroda, planina, Istra, znaš, kao nešto, kao tu, pa kao da si malo, da imaš neki, nešto svoje, neki mir negde. Neki loft, da. To su neki moji budalaštine koji se neće desiti, ali eto, ko zna. Pa nisi ti jedini, ja isto, i mi isto maštamo da imamo ipak kao kjeto u gradu, pošto evo sad smo se preselili i ovde, gledamo da ipak imamo neko mestašce da možemo da pobegnemo. Što bi ti rekao, ko ti radi u zid? Da. Da, ma ne moram tamo da imam, ne moram da imam ništa, znaš, mi smo postali robovi svi kao i zavisnici od te tehnologije i svega toga, duše, evo ja živim od toga, mi živimo od toga, dobro duše, nije mi samo to. Znaš šta me inspirisalo, ima onaj Ben Fogel, on ima na onom BBC Artu, inače koji jedino gledamo od ove televizije, on pronalazi te ljude koji žive u divljinama, koji su pobegli iz gradova i napravili nešto negde u nekom... A gledao sam nekog lika koji je bio milionar, baš je, dobro sam, možda sam pretjerao, milionar. Bilo ih je, jeste, bio, mislim da znam koje, sad sam skoro opet gledao, mislim, to su neki vrlo svesni izbori ljudi koji su... Sećam se jedne žene koja je rekla da se nikad nije osjećala srećnije u životu nego onog trenutka kad je iz Australije prodala svoju kuću i dala ključeve tom agentu za nekretnine, uzela neki keš od te neke kuće i otišla. I kaže, to mi je neki trenutak najveće slobode i najveće radosti koju sam doživjela ikad u životu, jer sam se skinula od računa, telefona, kredita, ovoga, onoga. Svi tih okova, čoveč. Tu su stvari neki jezivi okovi. Znaš, to je sad teško
objasniti ljudima, ali... Pa zašto se mnogi bore za parče hleba, znaš, i onda je to, da, ja bih voleo da sam ja tako milioner, da mogu da se odreknem, da kažem, e sad sam više kao sit svega, i onda kao, ne moram milionera, ja sam to poznat, poznati navod da stavio. Sve, ali... Ovo sve što vidim, te ljude koji žive tako u nekim ono, šumama, livadama i tako dalje, to nije ništa... Kako ti kažem, to ne iziskuje, pitanje samo hrabrosti da li to želiš i koliko ti je volja i želja da to uradiš. Nije to sad pitanje... I da li je šuma državna ili... Da li je šuma državna ili nije. Rio Tinto, da li je to, koje... Da, Crnokopa. Ali, znaš, nije to sad neka... Nije to neka nemoguća misija. Pa nije, nije. Gledao sam dokumentarac na Netflixu, čini mi se zove Minimalizam. Možda sam pogrešio, ali uglavnom se radi o minimalizmu, ali ne kao umetničkom pravcu, već kao načinu života. I prikazuju ljude koji odbacuju sve ono što im je nepotrebno i zadržavaju samo neophodne stvari koje trebaju, zaista trebaju u životu. Znači, kao ne treba ti 10 jakni, kao, treba ti jedna zimska jakna, naravno, treba ti kao naravno, par letih cipela. Da, sve što imaju stavim bukvalno jedan kofer, malo te ne. Znam, ali sad ti kad bi se sad mi recimo ponašali tako u gradu, evo ovom da. Našem, ovaj, verovatno mi izgledali kao ludaki. Po 100%. I vjerojatno bi bilo, znači, ja sad isto, skoro sam pričao s nekim prijateljima oko škole i toga, jer dosta nešto, i prvi trest pravimo neki film o tom školskom nasilju i svemu, i onda sam pričao, ovaj, šta bi se desilo, recimo, kad bi vratili uniforme svi onim klincima, da oni na ulazu ostavili telefon i da su svi isto obučeni. Pa što, to je sasvim u redu, pa čekaj, naravno da je u redu, kako engleski kažem, koleđi funkcionišu? Ma naravno, ali ti kažem, sad ti od malena, ako staviš klincu to da nema nikakve klasne razlike, da ti kad uđeš u neki razred, sad ne gledaš da li ova ima patike koje mu je tata kupio, da li su pocepane ili su nove, da li mu je telefon S64 ili nije i tako dalje, to pravi razliku i to pravi onaj bullying, što bi rekli ovaj, Amerikanci, to je ono što tera decu da se od malena već onako dele, biju, stavljaju na različite strane. Moraš priznati da bi ipak ti klinci znali ko je iz bogate porodice, koga tata dovozi Audijem, a čiji čale gura paprike neko, sa buvljaka. Ali nekako bi onda bili tih pola dana stavljeni u isto. To da. Kako ti kažem, to je neki, isto tu nema razlike, bar ne bi bilo, bar imaš neku prednost. Ja mislim, to je mnogo bitnije od puštanje himne na početku školske godine nego sve ostalo, ali dobro, to je, u to ne ulazim, da se ne vraćamo u ludilo. Ti kažem, šta je, jer se sad bavim tim pa čitam šta sve klinci rade po školama, to je jezivo, mislim, to je stvarno onako, ono, neobjašnjivo, kako se to sve počinje i kako deca kreću od malena da se polari... Ono, ali to je od roditelja, ja mislim to polazi od kuće, mislim da pa, se mi ne ložemo... Kao i uvek, ali ajde da vidimo šta mi možemo da uradimo da se nekako to promeni, mislim koji eto nema ovaj, nešto, na neki drugi način, daš neku drugu šansu da ih staviš u nešto drugo. Moram te pitam nešto, baš vezano za tu priču oko tog vršnjačkog nasilja, kako ga sada zovu. Jer ne misliš, mislim, zanima me čisto ovako, to je bilo i u moje vreme, mislim, i kad si ti bio mlad, i pre nego što sam, i od starih generacija, znači, toga je uvijek bilo. Ali ne misliš možda da sad ta priča, ili možda ja, mi se čini, možda se više piše o tome, pa ja sam stekao takav utisak, da je to malo prenaduvana stvar. I tada je bilo isto da nam skidaju fajerke, patike, otimaju ženu, lovu. Znam, ali nije. Ti pričaš sad o 90-ima. Pa pričam i 80-im. Dobro, ali 80-ih već toga nije bilo. U 90-im su krenule patike. Pa dobro, ali ne, bilo je naravno svega i svačega. Ne bih da navodim njihove imena, dobro sam danas sa njima. Da, da, kao da. Zato što smo super, ali tada u to vreme je to bilo tako. Ne, ne, bilo je uvek, kako ti kažem, ali nije bilo stoliko mržnje. To jeste mržnje, tako je. Sad se pojavila se neka mržnja koja, ono, decu tera, kako ti kažem, pričam ti ovom, zato što se bavio malim Aleksom Jankovićem, pa malim Mahirom koji isto izvršio samoubistvo u Sarajevu i tako dalje, ne znam koliko je. Ali, znaš, u svim školama se to desilo. To malo Mahiru se to desilo u nekoj internacionalnoj školi gde idu deca bogatih i nekih obrazovanih ljudi, znaš, pa je doživeo jeziva maltretiranja i tako dalje, i tako dalje. Toga ima, kad malo iskopaš i kad malo čuješ, kad malo ljudi koji se bave tim krenu ti pričaju, da to je stvarno eksplozija, to nije normalno. Tako da ti od tog uzrasta već formiraš mnoge
praviš mnogi probleme u budućnosti, frustracije i neizživljenu decu. I pa već znamo kakvi će biti, da. Pa već možeš da pretpostaviš. Tako je to mnogo zbiljniji problem nego što se o tome priča. Dakle, već kad to pominješ za decu, što je jako značajan problem, sve manje u stvari vremena se posvećuje deci i problemima koji oni trpe. Naš. Nije dovoljno samo uvesti SOS telefon, dobro, ti se baviš i humanitarnim radom, sad nevezano za decu, pravim malu digresiju, ne, posle ću pomenuti naravno Lice ulice i te divne ljude koje stalno srećemo svuda, ali problem dece, čini mi se da smo decu onako otrali u drugu sobu, znaš, ono kao što je nekad bilo u onom odrastanju, bar ja kad sam odrastao 80. godina, znaš, kao nama su deca naša najvažnija, pričaju sad Ćale i Kevi, onda kao maš u svoju sobu. Da. Znaš, to ti je bilo... To... A ti je bilo normalno to tad? Da, nisam nekako to... Nekako sam to, Ne znam, bilo neko drugo, očigledno bilo neko drugo vreme. Uopšte ne mogu da, i o tome sam skoro pričao isto, da je to, znaš, imao sam sad, bio sam u Sarajevu, pa sam sedao s svojim prijateljima i tako smo sedeli nešto dugo i onda smo počeli da pričamo o tome kad smo svojim roditeljima rekli da ih volimo. Da. Znaš, i onda smo se svi izgledali i onda jedan moj ortak u 3 ujutru uzeo telefon i poslao majici poruku. Kao, mama, volim te. I ja sam rekao, sigurno će te ujutro... Ne, sigurno će ujutro piti si dobro ili nešto nije u redu. I to se desilo. Da. Razumeš, to je neko potpuno drugo, očigledno neko drugo vreme. Znaš, nešto se tu radikalno promenilo. Yes. I ne znam šta je, ali ti kažem isto, eto, i mi imamo to, pa vjerojatno i oni vuku da. Svoje neke bagove od svojih roditelja i tako unazad. Moguće. Tako da nemoguće, 100%. Pa, tako je, mislim, to je tako, pa je tako. Meni je, ne znam, ja sam nekako takav, bar sam ja takav otac, da zagrlim svoje dete i kažem mu volim te. Ma da ne voli, znaš, ima 20 godina. Da, ima otpor. Ja njega ne viram, znaš. Da, deć beži od mene, ajde, blamiraš me. Da. Skloni se. Jednom je rekao, nisam ja Pedro, kažem. Da. Zašto? Dakle, ti ta ideja, rađeče, pa zagrlio ja sam ti tata. Nema emocije, ne pokazuje emocije. Pa zato što današnji klinici, znaš, valjda je sramota, a do duše svi smo postali takvi, da je sramota imati emociju, to je odlično. Odličan šlagvort mi je i tvoj film češke produkcije, Previše lično. To je romantična komedija u kojoj ti igraš. Romantična komedija kao žanr, ja mislim da ne postoji u Srbiji. Mislim, ili ima nešto vrlo malo, možda. Ja se ne sjećam što je bilo poslednje, moram ti priznam, nešto je bilo, ali eto. Kičić je snimio onu predivnu seriju. Kilo je snimio, i film i sve. Da. To je prelepo, to je na tragu toga, ali to, i onda vidiš koliko se ljudi u stvari uželeli. Ja sam igrao u seriji, nisam u filmu, i onda sam, vidim po ljudima, stvarno željni toga. Kad je nešto dobro, iskreno, lepačno, i onda kao... se nakače na to, a mi smo stvari to nekako sve zaboravili, ti vidi sad čime se mi sve bavimo i šta je u stvari ili je neki najjeftiniji besmisleni humor ili yes, neko yes. dno, mi nemamo nikakav balans, mi smo stalno u nekim ekstremima konstantnim i u našem poslu i tako dalje, tako da je to, ali to je zato što je šizofreno društvo i znaš, ti sad moraš da zadovoljiš sve ove, a onda hoćeš se baviš umetnost, onda oni misle da je umetnost, mora da se, ako je umetnost, onda mora bude mrak do kraja. Da, tragedija, drama, da. Tako da to je, znaš, to je, nema nam pomoći. Ne, jeste, ozbiljno, a ta romantična komedija, ja nažalost nisam odgledao, ne piratizujem filmove koji su domaći i da igraju domaći lovci. To sve uglavnom gledam u bioskopima. Ove strane gledam, moram da priznam, to skidam. Ili na Netflixu. Da, ako ti ima na Netflixu, gledat ću te, to plaćam. Znaš šta, to je nešto isto vrlo zanimljivo. Što ga nema ovdje? Pa bio je ovdje, bio je kratko, onako usred korone, bio je ispod radara. Ali osnovni problem tog filma je zato što smo u filmu igramo od naših glumaca, u stvari rediteljka od tog filma je poželjela da radi srpskim glumcima, ne voli srpske glumce, pa je izabrala 30-ak neki koje mi smo radili neke castinge, onda je izabrala mene, Mike Manojlovića naravno i Janka Popovića Volarića iz Srpske Hrvatske. Mike Manojlovića naravno. Naravno, pa ne, Mike nije što casting izbirao. Da. I onda je, zato što kao ceni srpski film i kao, znaš, izabrala je to nešto je gledala i radila i ono što je meni bilo najparadoksalnije na tom snimanju, to je što se od mene tražilo da igram na srpskom. Da.
Ja sam igrao na srpskom, pa su me dubovali te, na češki, slovački. A sinhronizovali su te? Da. I onda sam ja, znaš, ja stalno sam kao, sad ja pričam, recimo sa koleginicom imam scenu, ona priča na češkom, ja pričam na srpskom. Sad se, znaš, užasno je šizofreno, bilo mi 7 dana, rediteljka koja ne priča ni engleski, razumiješ, pa jedan sad prevodioca koji mora, znaš, da mi, ja, s ovom da odigram i on nešto slabo engleski, pa mi... Ali to je u stvari, šta ti je gluma je čudo, ti peti dan uključiš sve neke receptore koji, gde ti reči više nisu potrebne. I mi smo negdje peti, šesti ili sedmi dan počeli da se razumemo na pogled. I na, znaš, upali ti se nešto životinsko, neki instinkt koji te tera da sad ti to razumeš i da ja nemam vremena da čekam da ovaj da on kaže, da prevede. Da nego on, da osjetiš ono. Nego da je pogledam i da on nešto kaže na češkom što ja ne razumem i da kažem da, tako je, znaš, kao da znam češki. Tako da, ovaj, tako da taj film pred godinu dana bio najgledaniji u Češkoj. Baš mi je žao što nisam pogledao. Pa dobro, fin je film, ništa nije to sad, ali pa, lepo. Ali ja volim takve filmove, znaš, volim filmove koji mi odmaraju bre mozak i dušu. Jednostavno, dosta mi više teških sanja, horora, drama u kojima se dešavaju grozne stvari. Znaš, to ljudima možda kao okej, zato što onda vide da ima i gore od ovoga, kao pa možda ih na neki način teši. Meni je to lično ureduje, ne kažem ja da imam nešto protiv drame kao žanra. Ja nemam problem, ja imam problem samo da li je dobro ili nije dobro. Aj, to je. Samo se to ali sam se želao, bre, tih filmova. Da. Jesam, ja sam, iskreno. Sa lepim, bre. Jest, hoću srećan kraj, evo te. Neki feel good da izađe. Ovaj, da. Znam, ali nekako mislim da nas je... ova stvarnost nadjačava i pobeđuje i da mi nismo u stanju da se... Pa znam, jebiga, ali svaki naš režiser koji snimi neki film, imamo užasan kraj. Ili ona varijanta, sad vi sami provalite, znači vjerojatno je nešto loše ti, ili loše. Ali kako ti kažem, ti ne možeš da teraš umetnike da rade nešto što im se... Znači oni tako mada osjeća. Može malo. Pa možeš malo, naravno. Malo, ono, snimi sećam kraj. Dođu vam da ti ovaj, ali nisam, kako ti kažem, tako osjećaj, tako radi. Ono tako radi, šta da radi. Valjda i oni potpadnu pod utjecaj svega. Da. Pa svi smo u nekim, ovaj, svi smo u nekim problemima. Svako ima svoj mrak. Tako pa da. Nije, ozbiljno. Da. Nedostaje mi to, prvo, eto, to malo, što smo malo prepričali, deca kriju emocije, odrasli kriju emocije, svi samo mrze, hejtuju, troluju, pune. Znaš, nema normalne konverzacije, čak i ako se ne slažemo. Ja se sećam jednom, pre dve ili, ne, više, boga mi, boga 4-5 godina, sam nešto bio u Švajcarskoj, bio sam u nekom srpskom klubu, zvala me ta neka vlasnica, insistirala i smo se mi pojavili, nešto smo radili tamo, pa kao ajde da se pojavimo. I ovaj... I sad su sedele ovako, mi smo sedeli u nekom separeju, pored sedele neke 4 devojčice koje su tu sedele i bukvalno su, ja mislim, 3 sata bila na telefonu. I sede zajedno i drmdaju telefon. I ja sam na tu tko ustao i rekao, a što, mislim, čemu se radi, kao, što ne pričate? Pa kaže, pa pričam. Znači, oni sede zajedno i komuniciraju telefonima. I na grupi su. Na WhatsAppu su njih 4 i komentarišu... Jebote, kako mi svijetu živimo. Pa to ti pričam, eto to. Kao, ona, ja sam ispod kreten jer me pogledala kao... Kao kako ti ne daš, kao šta ti pričaš kao svojim... Pričate kao šta, kao ti sad dereš grlo jer si izašao na... Mislim, kao pa pričamo, evo pričam. Ja znam kad od sina dobijem poruku da to mora da se dešifruje. Znaš što pišu skraćenice. Da, njega mrzi da... Više nema ni OK, nego je K. Jel da, i to? Ne, i OK je predugačko, jebote, znaš. Nego K, brate. Znam. Prvo sam pitao, ono, kad nisam znao, otkud znam, brate, šta? Šta znači K? K, brate, to psuje me. Da. Šta je, jak, da? Pa to će biti komunikacija, razumeš? Šta će da... Baš smo srećni ako će to biti komunikacija. Mada sam ja uvijek mislio da ljudi koji čitaju knjige, negde imaju veću potrebu za komunikacijom. Ali nije, ja mislim, potpuno suprotno, zato što ti čitanje knjiga je, mislim, zamena za komunikaciju koje nema negde napolju. Mm-hmm. Ja isto kad sad, ne znam, sednem kod kuće i nešto čitam, meni je to, ja se siti ispričam, kako ti kažeš. I meni je to sad kao neka razmena koja mene tera isto da vizualizujem, da razmišljam o tome, ako me uzme knjiga, naravno, da li je dobro ili nije dobro i tako dalje. Tako da je to isto jedan vid komunikacije, zato ljudi sad i čitaju, zadnje vreme su kao počeli. Da. Kao što vidiš... Isto... Kraće priče duše, ali... Pa ne, čitaju, nije baš, da, verujem i da čitaju. I zanimljivo je, recimo, pogledaj u Beogradu, ima puno knjižara. Ima.
za razliku od nekih drugih gradova gde moraš da odeš, ima puno. A da li misliš da stvarno toliko čitamo? Mislim, možda je to sad glupa tema ili možda više volimo da pričamo kako čitamo, ali... Ne, ali znaš šta, znam recimo po tiražima, znači neko odi i kupi knjigu, sad da li on otiše kući i pročito, ja to ne mogu da ulazim, ali očigledno neko to kupuje. Da. I očigledno tu postoji neko, da nazovi ga najgrublje tržište, ali postoje ljudi koji to konzumiraju. Da. A pogledaj Krokodil Vlade Arsenijevića, znaš, u stanju dovede ono 2-3 hiljade ljudi koji će slušati sad, ne znam, Murakamija ili ne znam koga, Lopetar, nije bitno, ali ti ga, znači, neko, znaš, nekog to zanima. Neko to konzumira, nekome to zamena za ovo sve što se dešava. Mislim, dobro, to jeste neko bekstvo, što ti kažeš, eskapizam, onaj, negde ja volim od knjige da posle svake knjige kao da izađem ono pametniji, plemeniti, bogatiji, duševno negde, ono, kao, znaš, ja samo tražim to. Ba znam, ali to ne, sad, kako ti kažem, ja sam ušao u duboke filozofije. Ne ušao u duboke filozofije, nego, mislim, si previše optimističan, ima... Ja najiskrenije ti kažem, ja gomilu knjiga koju sam pročitao sam zaboravio. Pa ja zaboravim, što mi se pametnih, ja setim ranije. Velikih i to, znaš. Ja ne pamtim citate, ne pamtim odlomke, ne pamtim nekad ni... Da se ne lažemo, to kao, mislim, najiskrenije. Ali tada, u tom momentu sad. Znaš, to je, taj moment je u stvari najbitnija stvar, znaš, kao kad gledaš neku sliku dobru, ti, ako ne razumeš zašto je ta slika dobra, ali znaš taj trenutak kad te... Nešto uzelo i otišlo je. Pa dobite, nećeš ga nikad vratiti. A bitan je taj osjećaj koji tada doživiš. Pa jeste, zato i kažem, ja mislim da meni je to bitnije sad da ja ne pričam o tome šta sam naučio, nisam taj čovek koji sad iz svega po nešto izvadi i nauči. Ja svuda tražim nešto. Ponesem. Pa dobro, nađeš ti, ali nađem u tom trenutku šta mi odgovara. Znaš, tako da, ono, pogotovo sad kad vežem, ne znam, sad sam ovo leto, proveo čitajući neke super stvari i onda me, tako kad vežeš par knjiga dobrih, onda si malo si ko, malo si grogiran, znaš, malo kao... da, previše je to knjiga. Primiš sve. Kako kada su nekad na tvorci govorili, aj šta čitaš, toliko poludećeš. Poludećeš od knjige. Dobro, ti si ovo Knauzgura čitaš. Ja sam sad kupio knjigu koju tražim već 10 godina, mada sam, jedan put kad sam trebao da poručim, da preko onog depozitora, Bog se nemoj setim, Infinite Jest, ne znam da si čitao, na engleskom samo ima, knjiga ima 1000 strana, mislim, to treba ozbiljno vremena i koncentracije da kreneš da čitaš. David Foster Wallace, imaš i film, The End of Tour, odličan je film, glumi onaj mališan što je glumio u socijalnoj mreži, što glumi Zuckerberga, i glumi Marshall, mislim, se preziva, on igra ono u seriji How I Met Your Mother. On je visoki, ogromni, on glumi. Nisam to gledao. Fostera, nisi to. Odgledaj film, je stvarno dobar. Mislim... Pa, ja mogu tako da slažem, kažem, ej, gledao sam, znam. Da. Znaš kako ljudi ugledaju to? Da, znam. Nemoj brinuš. Ne znam zašto je samota reći to, nisam čitao, ne znam, nisam gledao, znaš. Ne razumem. Odličan film, stvarno je super. I tu sam i saznao za Davida Fostera, koji mi nešto zainteresovao, znaš, tom njegovom pričom sa tim momkom koji je došao iz Rolling Stone magazina da ga, da mu da intervju, to je da uzme intervju od Davida. I tu nekako me on zaintrigirao, znaš, ono, mada je on završio, eto, bez veze, ono, tako što se ubio, vrlo mlad, ali, eto, nisam još počeo da čita knjigu, ne, nikako da skupim hrabrosti kad vidim 1000 strana, a font je 6. Znači, ja ne vidim ni sa naočarima za čitanje. Ali nije, znaš šta, ima nešto, sad ja isto sam se tero za ovu moju borbu i to je sad kao, nisam ja tek, završam drugu tek, ali, znaš, kad pomisliš, to je sad 6 tomova, 600 strana, ti već se umoriš, tebi je već kao, ali ako te uhvati, gotovo je, ili nema više šta tu, znaš, ti ide ona, ako te ne uhvati, naravno, ali imaš strah od toga da sad kao imam od dužine nečega, nečemu treba se posvetim sad kao toliko i sad to iziskuje neku... Ja mislim da postoji, ne znam da li ti veruješ u tu priču, da postoji tačno određeni moment, možda u nekim momentima nije ni dobro čitamo neke knjige, znaš. U nekom periodu kao uzeo Dostojevsko, kao sad bit ću ja kao pametan, ću ja da budem, nisam veze s vezom, čisto nisam skapirao, ali kao, znaš, vrlo opšte i vrlo onako besmisleno, pa onda uzmeš kad ti dođe vreme, nekako se uvek namesti to kad treba ti dođe, kad treba da uzmeš to da pročitaš, tako da i za to mora da postoji neki tajming.
Pa jest. Kad treba nešto ti slegne, ti da, dođe i da, da možda primiš to što se priča. Zato sam neke knjige čitao po tipa dva puta. Kada prvi put pročitam, kao, nije mi baš nešto. A onda, ne, pa nije nego, jednostavno, da, nije mi legla, nešto mi. A očekivao sam puno toga i onda kao desi se, prođe par godina, ja setim onih knjiga, rekao sam, ja to pročitao do kraja, ali nisam, ne mogu setim. Pa i krenem da čitam i onda mi kao, tek 90% onda. 90% stvari ne mogu setim. Znači, to pa mi tako mi i za filmove neke. A ne, pa a ne, i za filmove, ali da. Ja sam imao u koroni nisam otvorio knjigu uopšte. Znači, uzao sam ovako kao i nisam imao koncentracije. Znači, svi su nešto pričali sa čitamo, posvetite se sebi, vežbajte, radite, Ma nisam ni vežbao, ništa nisam radio. Apsolutno ništa nisam radio, ali apsolutno ništa nisam. Ja sam kupio bio neku spravu za vežbanje, pošto sam dosta sedao za kompom i radio ove postere i sve to. I onda sam kupio tu spravu da vežbam, da ne otaknem brce, da sedim po 18 sati. I ni to nisam koristio. Nisam, znači, ja to nisam ni imao, samim tim ga nisam ni koristio. Kupio sam bio i teg jedan čak. Jel? No, jedan? Dobro, pa nisam digao nikada. Pa to stoji, sad ko ukri staviš. Stoji, kupio jedan prašinu, donoću gode, bar da stavim kao neki izgleda kao da... Da, kao ovaj, da radiš. Pa kao vežba. Da, da, radiš na sebi. To pa je da, imam tetovaža, sve samo se nabil da fali mi debel vrat i ćelava glava. Ovaj, teo sam u stvari malo pre da se nadovežem na onu japansku filozofiju. Živite, u jednom momentu si rekao bio nešto pa me to podsjetilo, nisam te da te prekinem. Ono, živite ceo život kao da ste već mrtvi. Do duše u Srbiji se već živi tako. Tu dobro je. Pokušam da sklopim kao ne znam. Ne znam odakle nama ta japanska filozofija životna. Kje mi veze s Japanom. Da, oni imaju te mudrosti, kad mi je gostao Bob tada, doći mi ponovo, Bože zdravlja, bit će ok, sve to. On je pun došao utisaka iz Japana, znaš, i tim njihovim, tom njihovom filozofijom životnom i uvijek je govorio ono, sveće se kada je tad rekao, ne da re, oni su isto, ja sam kao počeo da ih veličam, iako nisam bio tamo, ja kao, oni su carevi, ne da re, kaže, oni su isto pleme kao i mi, samo su oni dobro organizovano pleme. Jeste, to je isto. I potpuno mi to bilo ono. Poštovanja, oni su, to sam s Pixijem našim pričao nešto, evo sad idem, snimamo te neki film o njemu, ali nije bitno, i onda sam video kad je Pixij primao ovde. E, pozdrav Pixija. Hoću, i kad je primao ovde orden od japanskog cara kao zaslužni čovjek, to je nešto, ko je to, ono. I onda smo mi nešto došli ranije, se namestimo da namestimo kamere i to sve. Ambasador japanski u tom trenutku je došao sat i po ranije. Jer ne daj Bože da se Pixi pojavi, a da on nije tu, kako ti kažem, i stavio je čovjek, to je poštovanje. Da. I taj čovjek je stavio tu jedno ispred tog nekog objekta, pa verujem jedno 45 minuta pre nego što se Pixi pojavio. Kako gospodin. I onda se valjda to poštovanje meri dubinom naklona. Aha. Znaš, i onda vidiš nekako tu sve, kako je to poštovanje. I kako kad je neko... Ima isto ta priča, oni su recimo kad si tamo mlad igrač, sad da li je bejsbol ili je fudbal, šta god da je, imaš određenu cifru koju možeš dobiješ za tu prve dve godine tog nekog profesionalnog ugovora. Jer je recimo najplaćeniji njihov igrač, čini mi se, u istoriji bio neki bejsbol igrač koji je u 43. godini dobio 150 miliona nečega za tu sezonu. I kad su pitali zašto, pa zato što je ceo život to radio i zato što je najveće. Da, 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 da. Nema veze što sad on ide i nema ga više, nego mi moramo da mu izkažemo poštovanje. Ali pošto je stare i pošto je on i to je kao taj čovjek je dao ceo svoj život i evo sad po posljednjoj sezoni ili već u tim godinama ili nije bitno, sad ćemo ti dati sve što zaslužuješ. Da. Tako da je to, znaš, tu vidiš tu neku vrstu, oni imaju tu tradiciju koju poštuju, ako su vjerojatno najmodernija nacija. Ali postoji kod njih to nešto što ne može da se meri ni sa čim. Mislim da niko nema tu vrstu nekog ustrojstva i poštovanja prema nekim ljudima, prema veličinama ili ljudima koji su zadužili narod i tako dalje i tako dalje. To je, tako da smo i tu, naravno. Pa da, meni je krivo što mi se odnosimo tako prema starijima, prema deci. Dobro, ljudi vole to i da čuju, možda tako dobiju potvrdu da nisu jedini, jer ja dosta tih poruka dobijam od tih ljudi koji kao, posle neke moje obične priče, baš o šta se dešavalo. Nekada oni kao, jao, hvala što si to pomenuo, kao mislila sam ja jedina luda, kao da, znaš, niko se više ni ne sjeća toga. Da, nekako smo i istoriju, znaš, sve, ne mislim na istoriju onu o kojoj se sad spore, da li su ovi pobednici, da li ko je tu na koje strani, mene to ne zanima.
nego pričam o toj nekoj bliskoj istoriji koja je tu negde. 80. godine čini mi se da su bile najlepše godine mog života, ali sad možda delom to zato što sam i ja bio mlad, znaš, i sve posmatrao drugačije, ali definitivno je Beograd bio drugačiji, Srbija je bila drugačija, ljudi su bili pitomiji, svi smo bili, znaš, bili su nasmijeni ljudi. Ja ne pa, znaš, jedino vreme kad pamtim da sam vidio onako ozbiljno nasmijane ljude, to je bilo nešto vreme posle 5. oktobra. Pa da, tad smo svi mislili da će biti bolje. To je bilo jedini neki period da se kao setiš da si vidiš da je bila neka radost i bila je neka suluda radost kad je bilo bombardovanje, što je nenormalno, ali mislili smo tad nekako svi ušli u neki mod da može nešto da nam se desi. Da. Pa ajde iskoristimo sve. Znaš, i to su te neke vanredne okolnosti koje te teraju da kao ajde sad... da iskoristimo sve što možemo. Pa da, to izaziva ono i najbolje i najgore u ljudima, na što jeste, su ti jeste, momenti života. Jeste, jeste, ali ti kažem, eto, tad sam pamtio, znaš, tad su bili neko svi nasmijani, ono, u prodavnici, u pošti, u banci. Da, to nije bio zdrav psihički smeh. Da, znaš, to nikad neću zaboraviti. Psihoza. Od mog kuma, njegova pokojna majka, ono, kad su došle banke, kao, u Srbiji, ona je otišla nešto promeni račun da otvori u nekoj banci i vratila se nadrndana nenormalno, jer su u banci bili užasno ljubazni. Nije navikla žena. I oni su, da sedite i ovako, hoćete ovo, hoćete ono. Bili su, znaš, previše ljubazni. I ona je pobegla. Ona je nije mogla podnese tu količinu, jer je bilo onako užasno čudno, nije navikla. Pa kad navikneš tamo na loše, onda se pitaš šta hoće ovaj, ako je nešto ljubazan. Nešto nije u redu, ono, puna psovki i nekog jeda, zato što je neko bio ljubazan. Znaš, to je, onda se malo kao, čekaj, šta je ovo jebate? Šta se dešava? I meni iznenadi, meni u stvari i može da iznenadi samo ovaj, sada, više nije ništa loše, nego dobro. Ja se iznenadim kad je dobro. Kad je nešto, iznenadim se kad uđeš u prodavnicu pa se neko nasmeje da dobar izvolite. Te obične stvari koje zapravo više niko ne primeđuje. Ti ljudi koji rade te neke stvari za koje mi mislimo su neki besmisleni poslovi, uopšte nisu te neki ljudi koji rade nekim šalterima ili rade u nekim prodavnicama. Mislim se oni užasno važni i da je to ono što tebi može da to su neki ljudi koje svakodnevno srećeš, a koji mogu ti ulepšati dan. Yes. Isto tako mogu da ga pokvare. I onda ti taj lanac, ako sad ti od rane zore ja dođem da kupim, ne znam, hleb i mleko i vidim nadrndanu prodavačicu ili nasmejanu prodavačicu, ja ću to poneti iz te prodavnice ili iz te banke ili iz te pošte. Mislim da ljudi ne razumeju taj lanac, te dobrote koja mora da se širi konstantno da bi... jer utičeš na ovog, na onog, na tebe, na ovog, i onda to naš preneseš, onda ti dođeš kući pa nisi nadrndan na svoje dete ili na, ne znam, na ovo, na ono, nego kao... Meni te stvari ulepšuju dan. Pa jeste, zato što je tako, ali tu... Ali treba i mi da pokažemo, mislim što te prekidam, treba i mi da pokažemo, u stvari, možda nekad inicijativa upravo treba dođe od nas samih. Mi često idemo u jedan supermarket, nije bitno, I tu su žene koje rade, ne znam sa koliko je, ali verovatno je 8-časovno radno vreme, da ti ceo dan sediš za kasom i non stop jedno te isto radiš, provlačiš i to je to. I te žene uvijek deluju ti neljubazno, deluju ti namršteno. A par puta sam se našalio, ja svaki put nešto našalim kad dođem tu do kase i verujem mi, svaki put sam izmamio osmeh. I svaki put je bilo ono nešto kao... Jeste li izađeš ti bolje? Simpatično je bilo. Ona je odgovorila, prihvatila je šalu. Znači da treba se obratimo nekad tim ljudima na normalan način, ne samo kako ste ovo poskupele i naš kako mi volimo da seremo, nego da nešto uradimo. Ali ide još jedna tu stvar, to sam pod sebe primetio, kad god odem negde napolje, u neku zemlju, bilo koju zemlju, u meni se pojavi neki besmisleni patriotizam, u stvari je nije toliko besmislen. Imam neku posebnu želju da budem vaspitaniji. Kapiram, da bi oni videli kao ko je. Da bi oni videli da mi nismo neka bagra. I ja to istavim. I kao, znaš, i sa konobarima, i sa ljudima, i sa ovima, i sa onima, imam neku, kako ti kažem, u meni se pojavi neka snaga i neka energija koju ne bih imao inače. Nekako sam... dodatno bolji nego što sam inače, ne znam koliko sam, ali samo kao nekako se trudim da budem, da kad me neko pita odakle ste, da ja kažem Srbije i da kao, znaš, da budu iznenađeni, da.
I onda to... Ja verujem da to mnogi ljudi rade. Ja sam to isto radio dok sam putovao u ta vremena. Isto sam zaista ono, želeo da ostavim utisak naš... Možda... Nije zbog mene. Kako ti kažem, nije pa kapiram, lično. Da imam neki... Kao, to je... Kao ja nekako na neki način predstavljam nešto svoje, a o nama pričaju ovo i ovo. Yes. A onda pogledam tamo, vidi ove Engleze kako se ponašaju. Jeste, ali kao, ali ja sam iz Srbije, ja znam da su oni idioti, razumeš, i kao i tako dalje, i tako dalje. To je nešto što je ono... Možda bi tako trebali da se ponašamo i ovde, jer... Možda bi trebali prvenstveno da se ponašamo ovde, pa tek onda kad odemo negde da pokažemo da još dodatno da... A znaš da se tako ponašamo ovde, verovatno ne bi imali potrebe da to radimo negde tamo. Pa je, i to je onda tač. Je sad, to su sve neka zamena teza, ali tako je, znaš, činjenica je da to bi morali, zato kažem, ja stvarno odajem počast i obožavam te ljude koji radite neke na izgled male i po znacima navoda nebitne postoje, da. Jer uopšte ne mislim da su nebitni. I, kako kažem, čak i na snimanjima i po pozorištima, ono, obožavam se s dekoraterima i da pričamo o 300 stvari s kojima nemaš ono, s kojima inače ne bi mogao da razgovaraš tako, ili da u nekoj normalnoj komunikaciji s nekim drugim učenim ljudima ne bi imao tu vrstu konverzacije. I ja stvarno cenim i volim te ljude. Vidiš, ne bi ni bilo potrebe da ti ovo sad pričaš da ne postoje toliko ljudi koji zapravo ni podaštavaju i smejavaju zapravo ljude koji se bave takvim poslovima ili nisu na nekom istom nivou obrazovanja ili ne znam čega. Ne znam šta je s tim ljudima, u čemu je problem. To je, mislim da to vreme, o tom što smo pričali na početku, o tom vremenu, kako je nekad bilo drugačije, pitomije, tad nije bilo bitno da li radiš u fabrici ili si, šta si, kao svi smo bili manje više isti. A sad se to nešto, eto vidiš, meri se po nekim stvarima koje nemaju veze sa onim kakav si čovjek. Da. Sad smo mi zaboravili ko je kakav čovjek, nego se bavimo nekim spoljnim stvarima, nekim spoljnim efektima. I to je tako plitko, pa naš... Pa jeste, ali to, misli, to nije boljka samo naša. Da, znam, znam. To je boljka generalno, ali je to tako i to je sva ova naučna dostignuća koje nas prate zadnjih 30-40 godina, koliko god da pomažu, mislim da u generalnom nekom zbiru će vjerojatno odmoći čovjeku takvom kakav je, ko zna šta će se desiti za 23. To je isto prilagođavanje, znaš, ja verujem da to bilo isto u eri televizije, odnosno pre toga radija, u eri ovoga i onoga, znaš, mislim da treba proći dovoljno vremena da se ljudi naviknu na to, a dobro, onda će opet izaći nešto drugo. Da, uvek će biti nešto drugo. Ja to isto, ono, kako ti kažem, to je ono, generacija koja ratovala 90-ih je rasla na rock'n'rollu, znaš. Da. To isto kad mi pričaju i sada ovi klinci slušaju trap i ove neke budalaštine, to od droga, klubovi, ovo ono, neke gluposti, pa kao šta će te deci da bude? Ja se uvek kažem, čekaj, su tvoji roditelji slušali... Mi to su pričali, isto su pričali, ja sam bio punker kad sam bio. Evo, punkeri, pa evo i punkeri u rovima i, znaš, i to je, znam, ne, kažem ti, ali generalno to je, znači, generacija koja rasla na dobroj muzici, je ratovala. Jest. Tako i to krvavo ratovala, nije sad ratovala da ne znam šta, ali kao, ne svi, nisu svi slušali to, ali to je ta bila generacija, to je bio taj pokret, to su ti ljudi koji su stasali. A mislim da muzika ne određuje to, uopšte, to je isto... A dobro, ne, nego pričam na nivou, zato što sad pričaju tim klincima koje sad slušaju ove... Da, ja tu muziku ne razumem. Pa ja to isto ne razumem, ali moraš da poštoješ, zato što to očigledno ima uticaj na njih i to je njihov, to su njihovi Beatlesi. Pa na kraju, da, apsolutno. Tako da, to je tako, ja to ne razumem, neću te pustiti nikad, ne kapiram, ne loži me, ne razumem. Ovo je moja generacija kao, šta brate, samo ti DJ-evi, šta ovo, de gitar. Druže, to je prošlo vreme, to je bilo naše vreme, znaš, Goranče sa dugom kosicom svira gitaru i sve ribe trepću na njega. Znam, ali znaš, ja i dalje volim, bre, koncert, kad si dođe onaj koncert, pa ti čuješ bubanj, pa čuješ bas, znaš, pa se nešto, pa se zapeva nešto. Pa, ali verujem da tako isto priča sad i neko ko ima 80 godina, a nemate vi pojma šta je muzika, tipa Stojnić, tipa, ne znam, bilo ko... Znam, ali ti kažem, svaka generacija ima svoje, da, pa naravno, ja volim i tu muziku. Svoje to nešto, pa dobro, to je... Ja volim sve to retro, ja ne znam da li ti to pozorim. Matori smo, Dare. Pa, a nije, uvijek sam volao sve to retro. Matori smo, dobro. Pa nismo. Ta ti je 78. godište. Ti si bre balavac, bre. Ti sam balavac. 48 godine imam. Čestite. Hvala ti puno. Sveća mi rođena napred.
šta za tebe predstavlja onako ličnu tvoju slobodu? Pošto ja mislim da svako treba sebi da da neku svoju slobodu, a ne da gledamo sad onu definiciju koja se servira da li po mrežama, nije bitno medijima i tako dalje. Ali šta je za tebe negdje vrhunac slobode? Kao? Pa ja... Svi pričaju o njoj. Prva stvar koja mi pada na pamet, to je da ja mogu da radim šta hoću, a da ne moram nikog da ugrozim. Meni to... Kako kažem, ja ne vjerujem u slobodu koja je beskrajna. Ne znam da me neko pogrešno ne shvati, ali mislim da i ta sloboda mora da ima određene vrste granica koje se pogotovo tiču drugog bića. Mislim da svaka sloboda koja ne ugrožava drugo biće je poželjna. Tako da ja mislim da eto to u mom, iz moje vizure sloboda da ja mogu da radim sve što hoću, znajući da neću povrediti nikog drugog. Svojim stavom, mišljenjem, načinom života, čime god, da je to jednostavno moje. I da, kako kažem, nikog ni fizički, ni psihički, na bilo koji način ne ugrozi. Ja mislim da je to za mene, naravno, svako ima svoju neku definiciju. Ali onda se često nađem u situaciji da sam sebi ograničavam svoju slobodu kojoj težim. Da, iako je to paradoksalno, ali jer si nekako uvek namešten da živiš po nekim uzusima koji su ti nametnuti. Onda ti sad, kad bi ja to sve što ja hoću, to se možda nekom neće svidjeti. U nekoj određenoj večeri. Ali ja pričam oslobođenoj, kako da kažem, tog bremena političke korektnosti, odnosno uticaja na nekog drugog. Jer to je već ono poštovanje. Ne pričam o tome, nisam o tome ni pričao. Uopšte ne nego mislim o ovom slobodi. O slobodi kao, jer znaš šta, danas je jako teško zapravo i biti slobodan. Svakog nešto vređa. Ja verujem da su iz ove emisije će sigurno, ako ja apsolutno pričala, ja smatram ništa nenormalno, nego smo pričali ono što i ti i ja smatramo ne ide da je normalno. Znači, sigurno 200 stvari koji ih vređaju. Ma dobro, ne možeš se baviš sa tim vređanjem. Sad ja isto sam malo na tu političku korektnost, malo mi je dovde te političke korektnosti, ali ti kažem u smislu da mogu da izgovorim da ne ugrozim tog čoveka. Da, to što će onda nađe sad 300 stvari i svako će naći, znaš koliko me to, ne bojim se time, ni ti, ne treba se baviti time, uopšte ne treba davati tim ljudima, na značenje ti ulaziti u razgovor, ako nisu sposobni da čuju, onda nemamo šta pričamo, kako ti kažem, šta imamo da pričamo, ne moramo pričati, samo nemojte me, pustite me, molim vas. Tako da, to nije pitanje, ta sloboda ne može svakom se dopadne. Da. Tako da, i to je normalno, to je u redu, samo pusti me, ne vređaj me, poštuj da ja poštujem što ti imaš tako mišljenje kako god da je i volao bi, ja imam neki u zadnje vreme poriv da sa tim ljudima koji misle drugačije razgovaram najnormalnije. Iako mi unutra kuva kad treba da, sad, ali nekako dobijam neko blaženstvo da poželim da sednem s tim ljudima i da, ajde da sednem. Oče Branislave. Da, kao da, ajde da probaš da vidimo, možemo to rečima da dobro, to je lepa stvar. Ali tako isto mislim da ako ja grešim, sigurno grešim u 300.000 stvari, volim da čujem, ako je neko dobro nameran pa mi kaže čekaj bre, to je redkost. Sereš i tako dalje. Da. Naravno, ali ti kažem nekako kako mi vreme ide, nekako sam sve više otvoreniji za to, vratno nisam bio otvoren za to. Možda sam stvarno stariji. Ja ti kažem da spavljaju. Jeste, to su prvi znakovi. To je već stanje čoveče. Starosti. Boba Stefanović. Spremam sam da saslušam neko. Spremam sam da saslušam kao šta on misli. Folija si. Da bi se mi to neko rekao pre 20 godina, otrvi ga u pičku, u materi. To ti kažem. Valjda ide to. Valjda ide to s godinom. Ide to s Bobom, kako ide Boba, tako ide to. I Dragan i ostali, da. I ne mogu se svetim sa tih pevača, blokira mi je mozak, da. Đorđe Marjanović. Đorđe, pa dobro, pozdrav za sina Marka, on mi je dobar drugar. I žao mi što Đorđe više nije s nama, ali to su te generacije. Ali ja sam od uvijek kao klinac, srećam se kad sam gledao Povratak u budućnost. Od tada, srećam se, rekao što ja volim ovo, fazan, volio bi da sam bio tada mlad. Tih 65. na primjer, 62. 3. 4. 5. Smatram da je tada bilo sve novo, sve se otkrivalo, znaš, i sve je bilo interesantno. Danas imamo sve, jebote. Jeste. Više nemaš od te količine slobode. Čime se dušimo danas, kao? Pa ne znam, dosta je teško. Pa ovim običnim stvarima, ja mislim da se kako vreme ide, da nas to sve više
oduševljava i to me sve više iznenađuje pozitivno. Jer što sam si rekao, mene više loše stvari uopšte ne znači. Ne, to. Kao očekujem svakodnevno. Svaki dan, ja sam spreman na to. Da, ništa, uopšte nemam, kad čujem, više nemam kao, znaš, sad nešto me pipa, kao kako, pa tako čovječ, jednostavno. Da, pre sam bio znemiren zbog toga. Da, ne, jednostavno, sad, užasno, te velike loše stvari me uopšte ne uznemiravaju. Ja ih primim i sve, znam sitne neke stvari dnevne, to znam da mi ono ispizdi, izbaci iz takta, ali ovo je nešto veliko, kao neko grande glupost. Ma kakvi? Ma kakvi, ništa čarče. Ove sitne stvari što ti kažeš, evo, malo prije kad smo uzeli, komši nam predržava vrat od lifta, izvolite, vidi, nosim dve kese. Znaš, redkosti. Dobar dan. Da, javljamo se svi ovde, iako se ne znamo. Evo nas u centru grada. Jeste. Znaš, to su stvari koje me oduševljavaju i to kad vidim neke divne ljude. E, vidio sam skoro neki ćale, sve je valjda svoju poznanicu, pretpostavljam, ja sam možda možda sam ja istripovao tu priču da mu je ona poznanica ili iz osnovne škole ili srednje, nemam pojma, i on se oduševio i ono, šeširom. Znaš? Da, pozdravio je. Da, digao je šešir i kao rekao, oho, gde ste? I gospođo, i onda se objavio. Prezime nam je oslovio. To smo prošli. Ne znam, što ja stalno primjećujem, ja stalno posmatram ljude i onda kad vidim te stvari pomislim, bože, sa tim ljudima će nestati ovaj stari, ovaj Beograd koji znamo, pa i deo Srbije nestaje. Znaš, kako odlaze ti neki stariji ljudi koji su održavali duh toga, ovo novo što dolazi, sada me malo brine, moram da priznam. Pa znam, ali opet, kako ti kažem, iz vizure ljudi koji su tad živjeli, ono novo što je dolazilo ih isto brinulo. Sad da spravo ili ne, to je sad, kako ti kažem, mi smo sad tih 50 godina, to je neki zarez u vremenu, u istoriji, to je ništa. Mislim, kako ti kažem, to nije, to ne može, to je ništa, mislim, to je. Što kaže Kokan moj, pa čovječe, ono, moj deda, pa 20 kolena unazad, to ti je Isus Hrist. Činjenica je. Znači, neki 20 deda, brate, da skvrđela već kako ide, lala, taj je živeo kad je, ono, pre 2000 godine. Znaš, to nije sad kao, ne znam koliko. Pa šta smo mi na ovoj planeti, čovječe? 30, neće, pa ništa. To je zato ti pričam, što ne možeš da sad kao sebi daješ naznačaj u bilo kom smislu, ali ti kažem da evo ti sad tih 50 godina, šta se sve desilo za ovih 50 godina, to je ništa u odnosu na nešto što ide i što je bilo i što će biti, to je neki, nije ni zarez. Pa ja ne znam, ja posmatrajući svoj život i ono što mi se dogodi samo u godini dana i dok se okrenem, zapravo nije prošla samo godina, mnogo je više vremena prošlo i vidim da priroda, život čini svoje, znaš, već osjećaš posljedice svega, ono. To što prije prihvatiš, to je nekako. A dobro, to je negde, ali to je negde normalno, znaš. Pa normalno je samo što ljudi, kako ti kažem, teško je ljudima to da prihvate, da tu vrstu prolaznosti. Pa dobro, ne pogledaju, imaju one fotografije supernova, ono, ne mislim na televiziju, nego ono što se došao u kosmosu. Znaš, ja mislim da te stvari negde mogu da ti pokažu koliko si zapravo bitan u ovom vremenu, univerzumu, kosmosu. Jesi na neki način. Jesi, možeš da napraviš nekome lepše, pa možeš nešto u svom tom svetu da napraviš. Ne, činjenica da možeš, ali ti kažem samo u globalu je to jedno veliko ništa. Pa ništa, da. Da Gandhi nije recimo lemao svoju ženu, da nije posle gladovao, borio se na taj način, ne bi bio Gandhi. Jeste. Znaš, je vodilo jedno drugo. Mora da se sklopi. To su sad iza Martina Lutera, isto sam počet čitam kako je, eto, jurio raznorazne žene. Ali vidiš, Martin Luter je ostao. Ej, Ray Charles isto bio. Dobro, da, za njega smo znali. Ja nisam znao. Za ovo sam nešto skoro nešto čitao, tako da, eto, ali znaš, on će čovjek ostati upamćen po nečem drugom. Da, po tome što ima san. Da, eto, vidiš kako je to, kakav je to govor? Jeste. Ima tih, vidim da je neki lik remasterizovao taj njegov govor. Baš je urađen perfektno, napravili su neki hologram. Iskoristili su tehnologiju današnjice da naprave nešto dobro.
što bi mogao da se prenese. Znači, nije tehnologija Facebook, Twitter, samo YouTube i to sve. Znači, ima tu mnogo stvari koje mogu da pomognu i da se vide na kraju kraja. Ma ima, ne kažem ja da je ona neprijatelj, ja samo kažem da pričamo o zloupotrebi tehnologije, to pričamo, da, to pričamo, ko što možemo pričati o zloupotrebi religije i tako istoj tehnologije, isti je đavo, nije pitanje namere, nego je pitanje kako suštine, nije pitanje suštine, nego je pitanje kako to koristiš da za svoje neke potrebe uskrati. Ovo zavisi da li imaš zlu nameru, znaš, ja puno puta pogrešim, ili možda nije ni greška, mislim, ja čitam jedne knjige, taj neko čita neke druge knjige. Njemu su merodavni ti neki pisci koji danas sebe prodaju za, kako da kažem, za to, da opet ne uradim i te ljude, za neke savremene istoričare koji su eto malo više patriota nego što sam ja, ne znam kako da ih definišem. Da, dobro, ja sam rekao u programu, bez veze, u podcastu sam rekao ono što sam ja učen i ono što sam čitao. Srbi naselili ove prostore u 6. veku, se obe, nemam pojma. I onda su me napali, naš, kao, šta pričaš ti to, kao, Kubri naselio u 6. veku. Da što su došli od onih podataka, da smo mi tu, ne znam, od... Prema jeba. Da, da. Ba znam, ali to sad, kako ti kažem, to sad svako može da, ta istorija više nije prestala da bude nauka u tom smislu, zato što je tumačenja su razno razna i ti više ne možeš ni da se uhvatiš. I ako imaš istorijski činjenicu i dokaz, oni će reći, ali nije to to. Jer u ovoj knjizi piše, ovo je rekao, da. Svako nešto napisao, besmisleno svako nešto rekao i ti više... Pa ja sam rekao uz put, pazi, nije čak nije bilo bitno za tu priču, nego ne znam što sam... Ili će se neko nakačiti na to i reći, čekaj, ali zar nije profesor Kurčobić još napisao knjigu o tome da je lepo piše, da je... Znaš, i kad on ti kaže lepo piše, on je to pročitao i to je gotovo i nema ti više šta da razgovaraš. On će imati tu knjigu ili je neko na Facebooku napisao, ali ili vi znate da naš i tako dalje, mi od stoljeća sedmog i to. Tako da nema to više, nema, nekako se sve to urušava i koristi se kome kad šta treba i ko šta vadi i ko je šta nam preto, to nešto. Ja znam, to takmičenje više, ko je stariji, ko je duže, ko je... Meni to toliko više dosadno. Mislim da je bitnije ovo što si ti malo pre rekao, ono što ti radiš na stranstvu, pa i ja dok sam išao tada, nisam dugo bio. To pokazivanje patriotizma na pravi način, da budemo kao negde normalni, mislim da bi trebalo se premesti ovde, pa da budemo normalni prvo jedni prema drugima, pa onda prema nekim, prema komšijama, pa i oni prema nama, i da tu nekako se širi sve to. Ali mislim da je to patriotizam, ono kad ti krenu ti pričaju to o patriotizmu i da ti mere, ja uopšte prvo ne znam koja je to merna jedinica, kako se to meri, mora neko da mi objasni koja je to... Pa evo vidiš, ima sad kategorizacija. Naš. Pa dobro, znam da imaju oni pravi, oni raznorazni, ali ti kažem da je to u suštini budalaština, pa, jer ja ne mogu nikom od njih da dozvolim da mi dokažu da su veći patriote od mene, da, u bilo kom obliku, i za to sam spreman da se raspravljam. Znaš, i mislim, volim sve, nemam, nego ako me već prozoveš za to, onda ćemo da pričamo o tome, da vidim kako ćeš to da mi naučno dokažeš, da mi izvučeš tu mernu jedinicu za patriotizam i da vidim šta je kako. A onda, s druge strane, najviše ljudi koji se kunu taj patriotizam su uglavnom religiozni, a religija kao takva ne poznaje granice i narode u tom smislu, nego se bavi čovekom. Da. Pa je onda to malo meni uvek ono paradoks koji ja ne mogu da sklopim sa tim ljudima koji sebe nazivaju verujućima, ali verujući su onoliko dok su u svojim granicama, bukvalno. Tako da onaj koji je tamo s neke druge, preko puta ili tamo s one strane, on je već nešto drugo. A to se kosi sa suštinom religije. Apsolutno. Tako da je meni to isto prilično nejasno. Ja mislim da je ono, da je čovek najveći patriota. Znaš, mislim, biti čovek je najveći patriota. A ovo ostalo je manje važno i vrlo prolazno. A i kako ti kažem, verovatno i izmišljotina nekog ljudi. To su ljudi nekako smislili. Ako si već religiozan, onda ono, vrati se na fabrička podešavanja, pa da idem iz početka. Nemam ništa protiv, apsolutno sam otvoren za to. Da. I mislim da je to suština religije, ako već o njoj priča. Pa to je onako ona fora, ne znam ko je to sad rekao, da li si Kej, neko od stand-up komičara u delu obratio se kao
publici, nešto pričao isto tako o religiji, na jedan onako duhovit način, neko bi to sad mogao da protumači kao našu uvredu, nije mu to bila namera, ali je kao imao i tu zadnju foru kad je rekao, ako ste verujući, ako ste hrišćani, kao onda oprostite. Znaš, na kraju je to poentirao. Pa a zapravo smo, eto, zaboravili, ovaj, jednom ću baš dovesti nekoga ko bi mogao da bude tu idealan sagovornik, a da ne bude to onako suvoparna religija, pa sam mi kao u emisiji Agape, ja pričamo o tome, ali imam neka pitanja koja mene Znaš što, ja stvarno znam... Muči tište, kako te ja znam ono, par vrlo ozbiljnih ljudi koji su iz Možda budi i sveštenik, znači, možda pa ja sam razgovarao stvarno sa nekim, aj sad neću da imenujem, da ne pravim probleme ljudima, ali s ljudima koji su sad i sveštena lica i vladike i monasi i tako dalje, ljudi koji poznaju muziku, poznaju filmove, s kojima... A što je ne bi na kraju kraja? Naravno, apsolutno, nego kako. I s kojima možeš, s kojima sam mogao da pričam ovako i da nemaš nikakav zazor, da pitaš nešto, da kažeš nešto i da doneseš neki zaključak, jer će ti odgovoriti na vrlo ljubazno, hrišćanski i najlepše moguće. Tako da to... Pa to bih i želao, možda mi... Povežeš možda sa... Oću. Ne, zaista bih volao da prvo imam toliko ja mojih nedoumica, siguran sam da i drugi imaju, samo je teško to priznati. Pa imaju, naravno da imaju. Ali ne moraju nama, kako te kažem, ne moraju meni da priznaju. Bitno je da ti znaš pred sobom šta je ono što tebe muči, tišti ili u šta sumnjaš, a svi imamo sumnju, mislim. Pa svi, ali znaš, svi ti ljudi koji su to svesno izabrali, ne svi naravno, ali jedan deo tih ljudi, pogotovo tih ljudi koji su po nekim manastirima, koji eto, su se odlučili na taj život. Da. Skoro sam prošle godine bio tamo kod, u Dalmaciji, u jednom manastiru, u posjetu, pa sam sreo tri monaha koji su ono, koji imaju gitaru, koji ono, dao mi je jedan monak na USB-u, četiri neka filma, super, koje moram da pogledam, s kim i neku muziku. I pričali smo ono, najdivnije moguće duhoviti, pametni, da, obrazovani, otvoreni. A zato što se napravila jedna iluzija da oni zapravo treba da žive, ja ih zamišljam kada nekada, ja sam isto tako, ja sam zamišljao da kad kažeš monah za nekoga, da je on tamo u nekoj steni ščućuren sa izbije, gleda u, jeste, posudom vode i parčetom hleba i to je to. Ne, ovi su, ovo je, znaš, mislim, kako kažem, ovo ti stvarno te onako, izađeš bolji zato što su oni toliko dobri i čisti, a nisu zatucani i zatvoreni za novo. Imaju internete, imaju telefone, znaš, slušaj neku muziku, skidaju muziku, skidaju te ono, filmove, znaš, kao ono, žive. Da, normalno, samo su se odlučili na to, na to svoje. I nemaju problem da im kažeš ako se ne slažeš oko ovoga ili ovoga, jer oni imaju svoj put i svoje. To je... Oni znaju šta oni žele, u što oni veruju. Apsolutno, tako da... Pa ja mislim da se samo prepiru ljudi koji zapravo nisu sigurni u svoju veru. Znaš, da oni ulaze u te rasprave velike, oni ljudi koji veruju ili ne veruju, njih ne zanima priča. Zašto bih ja svoje, ako sam siguran u svoje, zašto bih ja imao... Da. Bes ili srdžbu oko toga. Da, pa kako možeš imati bes i srdžbu ako si verujući čovjek? Koja god je religija u pitanju. To je isto pitanje. Znaš, meni to malo nejasno. To je isto pitanje. Kao verujem, a bi ti sad vilama probao oko, kao da bi ti shvatio da... Tako je, ali ti kažem, eto, to je samo suštinski, to je ono što ljudi mislim da su zaboravili ti. Ja zato najmanje verujem tim ljudima koji o religiji, o svom verovanju toliko javno pričaju non-stop i nekako te... Ja mislim da to je intimna stvar. Vrlo. Pa to je apsolutno intimna stvar, to i piše u knjigama koje, to je, nek ti leva ruka, ne znaš šta radi desna i tako dalje. Ali to jeste tvoj izbor i to treba da ostane tvoj izbor, koji god da je. Otišli smo predaleko. Malo jeste to kao, ono, kao fariseji naš. Oni su tako radili da svi vide... Znaš, kad su oni krste, da su... Ja mislim da to zaista treba bude onako intimno, tvoje... To me zanima, to mora bude tvoje lična stvar. I ja poštujem ljudi koji imaju to lična stvar. Da, i ja isto. Šta je još ostalo da te pitam? Da, ali sad ćeš reći opet da smo stari, zato sam i izbjegao to pitanje. Još sam te onda da ti navedem i Kegnija i ovoga, Bože, Cary Granta i Bogarta i to. Gledaš te filmove?
Pa kad uvatim, mislim, to sam pogledao, sve sam to gledao. Sad, ako naletim na nekom kanalu, naravno... Teško da ima više da se naleti, ne znam zašto. Ima negde neko nešto, vrlo retko, naravno, da. ali neko nekad nešto i pusti. Nije baš da ne pusti. Mislim, fino je ono vidjeti, čak i prepodne, ono tipa, ne znam, Jaboti Kostelo, ono što smo gledali kao deca. Bilo je tih dobrih starih filmova koji su bili smešni. Čaplina, recimo, ne mogu da nađem, ono mogu na netu, mislim, ali... Nigde ne može više Buster Keaton, nema pojma. Ja mislim da može. Ja mislim, može ne se nađe. Na televizijama to. Na televizijama ne. Ne, mislim, su to izumrli, ono, izumrle vrste na televizijama. Neće ljudi znati uskoro više kako je sve krenulo, znaš. Pa neće, znaš šta, već gomila ljudi ne zna ko je bio Zoran Radmilović, da, ko je bio ono, Cica Perović, ne znaju mlade kolege. Mislim, to je, znaš, stvarno? Pa, stvarno. Šta ti kažem? Sad pa ja kako je moguće da ne? Pa vrlo kako je moguće, moguće. Ali čekaj bre, ako upišeš FDU i to, mislim kako je moguće, neko ne zna. Evo, oj, Mitrović. Meni je to zaprepašćujuće, znaš. Pa znam, ali... Meni su filmovi najbolji drug. Ja kad sam odrastao, bio sam jako usamljen. I filmovi su mi bili ono moj najbolji ortak. Znam, ali kako da ti ja objasnim to? To jednostavno nije njihovo. Njihovi heroji su neki drugi. Pa dobro, ki u redu, znam ja koji je Vin Diesel, ali vrate, ne možeš da ne znaš ko je, Osim Veles ko je, Zoran Radmilović ko je, Pale Vujisić ko je. Verujem mi da ne znaju. No je svi, ali dobar deo ne pojavljaju. Zaprepašćujuće. Recimo tog velikog glumca koji je zvao Slobodan Cica Perović, ja mislim da pa 95% ovih sad klinaca ne znaju ko je. Ne mogu da ga povežu uopšte, da ga linkuju i tako dalje, ali koji je onako baš veliki glumac. Pa kad nema ništa, ništa. Pa nema na nema Instagram profil. Da. Pa nemaš da lajkuješ i onda ga nema. Ne, ozbiljno ti kažem, ali to jeste problematično. To što nemamo, znaš, kao pravimo kuću, nemamo temelj. I to je, ne, pa da. To je suština. Mislim, to je u mom poslu, vjerojatno u svakom poslu. Znaš, nekako se dođe do toga da sve počinje od tebe, što nije istina. Jer ne može da bude istina, niti bi užasno glupo da je istina. Da, ali onda je pogrešan motiv, možda je njihov motiv, hoću da budem poznata, pa, ili poznata. Naravno, ima i toga dosta, ali i to se nekako, znaš, ono, meni moj čale, kad sam upisao akademiju, rekao mi je, sine, ovo se trči 50 godina. Samo polako, nemoj da sad kao, nije sad bitno da ti sad ovo leto procvetaš i da te nema, nego 50 godina ćeš da trčiš ovo. To ko Raymond kad objašnja, da tinja vatrica. E pa tako, da izgoriš, da si tu i da ono, i kad ti se završi karijera, da kao i svaki glumac, i to isto, razmisli o tome, vidiš kako mu je Tomislav to lepo locirao, imat ćeš 5 uloga. Ili 5 film, 5 nečega. Ako si srećan baš, znači imat ćeš 5. Kad prođe sve, kad završi. Sad ti pogledaj bilo kog glumca, reditelja, da. Nema niko više od 5. Bez obzira, pusti afinitete ili ovo, 5. I Brando ima 5. Što ne znači da je loš u ovih ostalih 10, ali 5. Da, da, da. Znaš, i bukvalno, i stvarno je tako. Kad uzmeš onako da pogledaš, stvarno je tako. Tako da, eto, sad ti zamisliš koja je to količina, ti se baviš nečim 50 godina, da ti se to svede na 5 nečega. Da, da. Do kog si broja ti došao? Pa ne mogu sad da sabiraš. Možeš da, ono... Tek na kraju, a? Pa mislim, možda kao imam sad nešto, ali to je... Sad kad pogledam nešto svoje od pre 10-15 godina, sam znao, daj, Branislave, čoveče, kako, da, ovako, to je, i tako to... dalje. I, mislim, to je normalno da svi tako... Pa jeste, ali znaš, to je, ide s vremenom, ide nešto naučiš. Ono, ja sam naučio da nedavno, stano što naučim. U spomenik Michael Jacksonu. E, vidiš, to je lep film koji je, ono, ne znam zašto, nešto nije baš... Ja sam bio na onoj predpremijeri kad su bili pozvani, ono, kao uticajni twitteraši, pa ne znam, on, ljudi iz medija i tako dalje. Ja sam bio u Ušću tu tada. Aha, dobro, to je već bilo... Da. Predavno je to bilo. Predavno je to bilo, više ne znam i koja godina bila i ovaj... 2013. 14. Da. I baš te gledam, preksinuće mi se, da, preksinuće sam te gledao. Mladi predsjednik opštine. To znam. to je... Stanom bradicom. Znam, da. Znam te. Tačno si, to, dobro si to skino. A što se tiče srpskog filma, mislim, ajde, moram to da te pitam, ipak si i producent, pored ovoga što radiš,
Ove, kako ti danas posmatraš? Vidim da se nikad više nije snimalo nego danas. Pa dobro, stopere neki keš ili... Stopere se keš, očigledno, mislim, kako ti kažem, očigledno je borba za tržište između dva tigra i sad ovi upumpavaju neke pare da se to preuzme sve što može i to je isto politika. Tako da to je sad, ali ja ne mislim da to nije moguće da traje još dugo. Mislim da je nerealno da traje i... Mislim, ja se radujem, pošto volim da gledam. Lepo je, naravno, nego samo pitanje, znaš, nemoguće su te količine novca, da, ne vraćaju se te pare u tom obimu, to je nemoguće. Da, skupi se projekt. Kaže, to je nemoguće, to je, kao što ovi platili englesku ligu, 600 miliona eura, znaš, to ne može se vratiti, to je jednostavno nemoguće. Znači, ne može ni trećina da se vrati, to je tačka i gotovo, i to je, mislim, zakon tržišta, kad pogledaš kao to je da, to. Da. Ali postoje neki drugi interesi i to je verovatno zato i tako. I tako će biti još neko vreme. Ne verujem da će to dugo baš da traje. A šta misliš, kad će konačno da je ovde konačno srpski film, ili srpski, uopšte, kad kažem film, mislim i na seriju uopšte, i na celo to stvaralaštvo, celu umetnost, dobiti konačno onako podelu po žanrovima. Mi smo nekako dugo samo naš, kao domaći film, naš bez žanra je bio. A zato što je domaći film sam po sebi privlačio publiku. Pa je onda domaći film sam po sebi ono 90-ih i krajem 90-ih i 2000-ih otero publiku. Da. Znaš, tako da je to sad, a i dalje po to, kad kažeš domaći film, se podrazumeva da sad kao moraš da pojeruješ. Nije, sad kad pogledaš tabele, recimo, filmova zadnjih 20 godina domaćih, pa jedno 20-30% je imalo manje od 1000 gledalaca. Mm. Znaš, to više ništa ne znači u tom smislu kao domaći film. Da, da, da. Tako da to ne postoji više u tom obliku i znaš, dobro se pojave ti blockbusteri domaći koji sad šta god ko misli o tome, uvijek će nađe se neki umetnici koji kaže, ali to će svi da gledaju. Ali da, i treba da gledaju. Zato što će od tih karata da žive bioskopi, od tih karata će žive ljudi koji se bave tim filmom, posle i tako dalje, i tako dalje. To održava vatru o kojoj smo pričali i od toga će da žive, pa će onda da puste neki mali film u bioskop, jer im neće biti samo pare u glavi, nego će kažu, ajde da pustimo i ovo da pojačamo malo. To je, kako kažem, mi smo u odnosu recimo na Hrvatsku, koja ne pušta trejlere svojih filmova u bioskopima. Znaš, to je na tom nivou hrvatski film, smo mi u prednosti već na komšiluk, ali oni snimaju mnogo više i tako, mislim, mnogo više, sad više ni oni ne snimaju toliko. A snimali su serija više u jednom momentu. Pa u jednom momentu dali ni to, sad i mi smo i to preuzeli, tako da je to je tako, ali ne znam kad će se napraviti ta kategorizacija, zato što zato što ljudi jašu na toj slavi domaći film, a da to više odavno ništa ne znači. Da, da. Realno. Bane, mnogo ti hvala što si mi bio gost, što si nam došao ovde u goste. Ništa, sad znam 10 pa ću doći. I doći da igramo ovo, upalit ću ovo pa da bacimo jednu partiju. Možemo više jedan protiv drugog. Može, jao. Hvala ti puno. Hvala tebi.